zdrav ljudi, danas ćemo igrati kockice sad. I gledajte gdje je ona glupa mačka. Danas ćemo igrati i vidite gdje se popela mačka. Brate, on sad vidi. Ljudi, ja staviti negdje u kameru da se vidi. I mačka nas. Mačka nas gleda, ljudi. Mačka gleda u prozor. Ja, vidjet ćete, ja mislim samo moju stranu, ali nema veze. Ti vidi, Relja. Tamo vidjet ćete moju stranu i ja vidim. Iz početka krećemo. Da. Znači, ljudi, jel ne? Idemo. I ljudi, jel čujete ove automobile? Svadba neka gdje je moj ujko. Ajde, i 1:0, dobro. Da se to radi, ljudi. Sad ne duva vetar, inače mi smo snimili jedan klip, ali je duvo vetar. Mi smo inače stavili ovo na loptu, naslonili, pa tako snimamo. Pa nam zato duva vetar loptu, pa nam se prekinuo klip. Ja vodim 2:0. Vidim da bit će kratak klip. I bam, to! 3:0. Igraćemo onda 2 partije. Jesi vidi? Ali ne, moj poen, zato što izašli iz terena. Izašli iz terena, pa je moj poen. Inače, ljudi... I moj poen. Osam vas. Igraćemo 2 partije ako bude bilo prekratko. I bam, to! 4:0. Koji ćemo posle klip? I kako poen! Joj, da ste vidjeli ovo. Inače, onaj drug se zove Relja. On pokušao makazica, ali motisla na drugu stranu. Ajmo, vodimo 5:0. I bam, 6:0. Igrat ćemo 2 partije. Ugazi mi lopta u glavu. Da, moja lopta. Posle ćemo još jedan klip kako šutiramo penale. Na kom ćemo dobiti 0 lajkova. Nećemo nakon šutiramo penale. Ili? Kakav poen, ljudi! Jeste vidjeli ono? I plus će stali na liniju pa tamo. Kakav poen! Kakav poen! Kakav! Kakav je ovo poen! Da ti treba od se... Fuck. Za njega lopta. 7:1 je. Odavde ti za liniju treba da krećeš. Neću tu zato što da bi se ja vidio u klipu. Fuck. I moj poen. Dobro. Daj. Sad 7:2. Moja lopta je trebala da bude. Dobro. A ja... Joj, nisam lepa. Baš velika je, nisi lepa. 8:2. Bam! To, kakav poen, ljudi! 9. 9:2. Sad sam uradio makazice na glavi. Posle ćemo snimati klip kako igramo FIFA 17. Ako bude bilo malo mutno, znači da je svet, da je sunce. Zato jajmo da završimo ovu partiju. Hoće biti pobedni. I pobeda, ljudi. Nije, još jedan poen su pali. Nije, 9:2. 10:2. Pobeda znači 10:2. Igramo još jedan. Sad moj. I sad sljedeću ćemo još jednu pa završamo. Ali nismo završili.
Pa završavamo klip. Još jednu pa završavamo. Da. Pam, to ljudi. 1:0. Ali ovo se čuje. Beže ptice. Pam, to ljudi. Da, barem jedan. Ajde. Alo! Menjamo strane. Nema, da će se biti jako. O, da. Ajmo. Inače igrat ćemo ovu do 5. Da ne bi bio više. Jućemo tapkice. Ne. 5 je 5, da. Daj sad. Biće mnogo lako da igramo. Daj. Biće mnogo lako da igramo tapkice. Ovaj ne uje da peva cijelu. Znači 1:0 ćemo pa 2:0. Pa. O, jebate. A ljudi jeste vidjeli i ovo. Možda niste, ali sad ću vam. To. Daj. Ljudi udani. Lopta. Držač. Hoćemo da šutiramo posle penala. Držač udarila lopta. I beži nam lopta. Još posle penala. Možda ćemo ljudi snimiti klip kako šutiramo penale. Koji ću ja dati 100% sve penale. To je to. Još jedan poen i završamo klip, ljudi. Ajmo sad ovaj poen od početka trenera. 4:2 je. Daj. Moj poen. A da. 4:2 je. I ako on da sad 3 poena, onda je on pobedio ako ja 1. Moj poen. Moja lopta. Moj poen. A mi će moja. Da govorim ispod sve. Pobjede ljudi. Sad idemo penale. 5 je. 5:2 je. 5:1 je. Znači imat ćete tu na ekranu 5:1. I ljudi, možda ćemo sad nastaviti klip kako igramo penale. Inače, evo. Nije. Ču. Da se prikačiš na... Ću.